Poštovani gledalci Arene Sport, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Navikli ste da svoje goste dočekujem u automobilu, ali ovoga puta promenili smo koncepciju. Evo nas ispred Košarkaškog saveza Srbije, gde nas čeka naš današnji gost. Reč je o Nenadu Krstiću, imao je sastanak sa selektorom Svetislavom Pešićem, upravo ga je završio i žurimo unutra da i on, a ni mi, ne gubimo vreme. Gospodine Krstiću, hvala vam što ste odvojili vreme za Arenu Sport i emisiju Teme do Arene. Hvala i vama što ste me pozvali. Nalazimo se u vašoj kancelariji u zgradi Košarkaškog saveza Srbije. Vi ste potpredsednik Košarkaškog saveza zadužen za mušku košarku. Šta to tačno znači? Pa, to znači da sam otprilike sada zadužen za mlađe selekcije. Sve mlađe selekcije, reprezentacije. Do skoro sam bio zadužen i za seniorsku reprezentaciju, međutim, dolaskom novog selektora Svetislava Pešića. Uz njegov dolazak došao i direktor seniorske reprezentacije Dragan Tarlać, tako da su oni više, da kažem, zaduženi za taj deo, mada, naravno, mi smo tim i radimo, tako i oni meni pomažu što se tiče mlađih selekcija, tako i ja njima koliko mogu i za seniorsku reprezentaciju. Naravno, tu ne bi hteo da zaboravim i 3x3 reprezentaciju koju sam, da kažem, i posebno ponosan, pogotovo posle prošlogodišnjih uspeha koji su imali na olimpijskim igrama, na evropskom prvenstvu, tako da u suštini posao je, ako možemo tako da ga nazovemo, vrlo zahtevan i odgovoran. Ja sam prihvatio to sa velikom motivacijom i evo već treća godina sam u savezu. Pre nekoliko minuta imali ste sastanak sa selektorom Pešićem. O čemu ste pričali? Pa tema je bila trenutno je trener mlade selekcije tu 20, igrači rođeni 2002. 2003. i to je bila tema sastanka. Oni su nastavili dalje sastanak vezano za igru, strategiju i tako dalje, što ja kažem, bio sam deo reprezentacije kad je Duda Ivković bio selektor i znam koliko je on bio uključen u rad svih selekcija, ne samo seniorske reprezentacije, znam koliko je to važno. Tako da, stvarno, Pešić je ušao sa velikim entuzijazmom, velikom željom, ne samo za seniorsku, nego za sve selekcije. Mislim da je to vrhunska stvar, da mi kao savez imamo pre svega selektora profesionalca posle dugo godina, eto, poslednji put je bio Duda Ivković. Tako da, stvarno, pohvalno. Pričat ćemo o reprezentaciji i vašem vremenu koje ste proveli u njoj pri kraju ovog razgovora. Hajde da se sada vratimo na početak. Vi ste iz Kraljeva. Kako se rodila ljubav prema košarci i da li je bilo još nekih sportova u opticaju? Pa bilo i drugih sportova. Mislim, ono kao dete, ajde kažem, ja sam počeo trenirati košarku sa 11 godina. Kao dete, pre toga sam trenirao fudbal, koji većina svih nas tamo u tom periodu. Karate sam isto kao nešto malo trenirao, ali košarku nisam ranije počeo iz više razloga. Jedan od razloga je bio što i nije postojala škola košarke u tom periodu. To je bilo neko, da kažem, turbulentno vreme, 90. 93. 4. 5. 6. Ja sam 95. krenuo da treniram, ili 94. mislim da je bilo. Tako da, eto, mislim, nekako sam bio i najviši u razredu, pa i to nekako isto još jedan od razloga zašto sam se prebacio na košarku. Pa negde ta visina je bila i barijera možda u fudbalu ili u karate. Pa jeste, u fudbalu naravno, odmah sam bio golman, tako da to je ono standardna priča nas visokih duge od starta, da. I onako sporiji od ostalih, normalno, i bio sam kao golman. Ja namerno govorim kao, jer je to bilo stvarno neka više igra nego trening. Karate sam trenirao skoro 2 godine i mislim da karate generalno, imam 3 sina, neće da treniraju borilačke veštine, ali mislim da uopšte nije loš sport za kasnije, ako prelazite na fudbal, na košarku i te timske sportove. Mislim da je jako dobro zbog koordinacije rada nogu i tako dalje. Meni je to možda u startu pomoglo da se odmah naviknem na košarku, jer vrlo brzo sam ja kupio stvari kroz trening i tako. U Mašincu ste načinili prve seniorske korake, je li tako? Jeste, Mašinac je bio
Mašinac je tada bio jako poznat i kasnije bio jako poznat po dobroj školi košarke, po igračima, dosta igrača izašlo iz Mašinca, koji su kasnije igrali u drugim klubovima, da kažemo najviše, kažemo, beogradski, tad smo svi gravitirali ka Beogradu i mislim i sada je to slučaj. Tako da Mašinac imao dobru školu košarke, dobre trenere i eto, mislim, Mašinac, tad sloga nije bila toliko aktuelna jer nije čak ni imala školu košarke, bila, čak i nije se ni zvala sloga, nego je Bobanik nešto tako, tako da u suštini to je bilo jedini klub koji se mogao. Gde su vas videli ljudi iz Partizana? Bio taj turnir u Čačku, polufinalni turnir, gde sam ja stvarno dobro odigrao. To je bila sezona, ja mislim, ako se ne varam, 99. 2000. posle bombardovanja. Jeste, posle bombardovanja bio taj polufinalni turnir. Mi smo imali solidnu generaciju Mašinca, gde sam ja, mislim, eto, opet sticajem okolnosti, za vreme bombardovanja porastao 4-5 cm. I otišao sam sa 202 na 206-7 i već sam se malo, mi se i pozicija iskristalizovala i sve ostalo i odigrao sam dobro taj turnir. Ljudi iz Partizana su prepoznali to i prvenstveno PC Ćimović i Novica Čičić, koji je tada bio koordinator mlađih selekcija Partizana, i kasnije su kontaktirali moje roditelje. Bilo je klubova ostalih, u stvari jedan jedini klub pored Partizana, Sloga iz Kraljeva, koja je tada već ulagala i u mlađe selekcije, ali mislim, meni to nije bilo uopšte zanimljivo. Partizan kad zove, to je bila totalno druga dimenzija za mene. Sami ste došli u Beograd, kako su proticali ti prvi dan? Pa teško je bilo, mislim, da se ne lažemo, mislim, stvarno je, opet pomenuo sam malo pre 93. 4. 5. kao neka teška vremena za odrastanje. Mislim da i 2000-te su bile, početak 2000-tih je bio jako težak, pogotovo za mene. Ja sam pre tog dolaska u Partizan 3 puta bio u Beogradu. Znači, fizički 3 puta, i to sa roditeljima. I sad odjednom dolazim sa 16-17 godina u Beograd, gde živim sam, gde dolazim u veliki klub kao što je Partizan. Eto, samo to što kažem, je dovoljno da se onako ljudi malo zamisli da nije bilo tako lako. Nema mobilnih telefona, tek su krenuli, da kažem, da budu dostupni ljudima. Nema te puno izbora, nema interneta, tek je kretalo, u stvari, tek tad kretalo sve. Tako da u suštini bilo je neko drugačije vreme, iako pričamo o nekom periodu pre nekih 20 godina, tako kažem, drugo totalno vreme i nije bilo lako. Ali sam došao s namerom da treniram, da radim, nisam imao nikakve druge afinitete prema nečemu drugom, nego jednostavno došao sam da treniram i tu mi je dosta pomoglo i to nešto što nosiš od kuće, to neko i kućno vaspitanje, i mislim da imam neko osnovno kućno vaspitanje, nisam... Bilo je raznih nekih drugih stvari, ali sam ja bio samo fokusiran na trening i mislim, vrlo brzo sam i napredao. Vrlo brzo, jer vi ste sa 16-17 godina došli u Partizan, a sa 19 ste već bili pik na draftu u NBA ligi. Pa i eto, nepunih 19. Znači, ja sam sa 18-19 bio drafta. Znači, skoro je nešto, baš na ovim društvenim mrežama izašlo da sam, ne znam, u top 10 ili top 15 najmlađih draftovan sa 18 godine, ne znam koliko dana, to nisam ni znao taj podatak, ali eto. Vidio sam da je Skorćenitis isto u toj grupi. Jeste. Tako da, eto, i to se sve, meni se 4 godine u Partizanu, koliko sam bio, 4 sezone, dosta stvari brzo izdešavalo, nekako nisam čak mogao ni da planiram, ni da maštam o tome. Ali dešavalo se, naravno, bilo je i loših stvari, ali bilo je dosta i dobrih stvari, tako da, eto, draft se desio totalno onako neplanirano za mene. Ja čak nisam ni znao kako funkcioniše taj draft, ali eto, mislim, draftovan sam i
posle toga sam ostao još dve godine u Partizanu igrajući. Važne minute ste dobili protiv Skavolinija, je li tako? Zašto je taj meč važan? Taj meč je jako bitan, eto, pripremili ste se dobro, zato što taj, na osnovu tog meča sam ja draftao. To nije priča, nije fraza, nego je to stvarno tako. Ja kad sam otišao u New Jersey Nets, oni su meni to i rekli. Čak su mi pokazali video kasetu te utakmice i ja sam na toj utakmici dobro igrao. Mislim, dobru statistiku, dobro sam igrao. Sticajem okolnosti, mislim da ja nisam ni znao da su ti ljudi u publici, niti je iko znao. To nije sad kao što je sada na mnogo višem nivou. Oni su bili u publici, ja sam dobro odigrao, jednostavno, možemo reći, sudbina, slučajnost, ne znam, ali jednostavno, to se desilo, posle par meseci sam ja saznao da na osnovu te utakmice sam maltene draftovan, jer ja sam, San Antonio je teo mene da draftuje, kao, imali su par pikova posle New Jersey-a, međutim, oni su hteli mene da draftuju na osnovu nekih treninga koje smo odradili ovde u Beogradu, ali New Jersey je to mudro odradio, pogledao utakmicu, ćutao i na kraju su imali biranje. Da, oni su bili 24. 20, da, 26. Da, imali su pravo prvenstva, oni su prvi birali pre San Antonija, tako da, u suštini, eto, i to je, možemo kažemo, nešto sudbinski možda, ali eto, ta utakmica mi je pomogla da budem draftovan. I to je bilo, eto, sa 18 godina sam igrao, Euroliga se igrala baš u Pezaru. Mislim, to je neka priča, ništa nije slučajno, ali eto, desilo se tako. U New Jersey-u su vas sačekali, između ostalih, Jason Kidd, ali i jedan čovek čiji ste poster držali u svojoj sobi u Kraljevu, je li tako? Alonzo Mourning. Da, Alonzo jeste, pa mislim, to je bilo, ne mogu da poredim sa dolaskom u Beograd, mislim, nije isto, jer ja dolazim tamo sa jednim vrlo onako znanjem engleskog osnovnim, mislim, baš osnovno znanje, ali bukvalno ono, bez neke, ne mogu ni prosto proširanu rečenicu da sastavim, ali imao sam sreću da sam u tom trenutku imao Zorana Planinića u ekipi, koji je, mi je pomogao u tom trenutku stvarno dosta za komunikaciju, za neke usmeravanje klubu koje je kakav i jednostavno što ste pomenuli, Jason Kidd, koji u tom trenutku ja kad dolazim i ne znam toliko. Mislim, ja znam da je to Jason Kidd, da je to All-Star, da je sve, ali ja ne znam, niti sam ja nešto puno pratio NBA, niti bilo, ali vidim da je vrhunski igrač. E sad, Alonzo Mourning je druga priča, on je već tu, što ste rekli, stvarno jeste, to tačno, imao sam poster i ne samo njega, nego kasnije Shaquille O'Neala, s kojim sam imao sreću i sa njim, da delim slučajnicu da igram nešto kratko, ali to je već bilo u nekim... U Bostonu poznam. Jeste, poznijim godinama. A ovo je bilo neverovatno iskustvo. Pogotovo što tada Alonzo Mourning se vraća od povrede, to jest ne od povrede, nego transplantacije bubrega imao, gde on zahteva još neki dodatni rad posle treninga i gde ja sa njim, ja mu sparingujem. I to je meni bilo neverovatno iskustvo i životno i igrački i svakom pogledu i ne znam, ja sam u tom trenutku prihvatio to kao da je normalno. Iako nije ništa bilo za mene normalno, ja do pre 4 godine sam bio u Kraljevu, sad sam jednom tu u slučajnici sa svim tim igračima. Tako da, ovo je stvarno fenomenalno iskustvo. Iz New Jersey ste otišli u Oklahoma i to kao prvi igrač kada je Oklahoma prešla u taj grad, je li tako? Jeste. U stvari, kao prvi slobodan igrač koji je potpisao ugovor, da. To je bilo isto iskustvo. Tu su vas dočekali neki mlađi momci koji su tek kasnije... Jeste, to je generacija Oklahoma. Ja volim da se hvalim i da kažem da sam igrao sa igračima, znači 2014. 15. i 17. ako se ne varam, ali u 4 godine 3 MVP-a. James Harden, Russell Westbrook i Kevin Durant. Ja sam sa njima igrao, doduše
Oni su bili na početcima svoje karijere, ajde, Durant je već bio par sezona i već je tu i bio All-Star, ali ova dvojica su bili maltene ruki. I to je bilo opet totalno neko drugo iskustvo za mene. Ja sam tu bio drugi, treći najstariji igrač u ekipi. Vratio sam se u NBA posle jedne, da kažem, neuspešne sezone, nego epizode, nazovimo kako god, u Rusiji. Ali to je isto tako bilo jedno lepo iskustvo, ne samo na terenu, nego i van njega. Kako sam ja uopšte završio u Oklahoma i kako je to sve bilo, da je Sam Presti, koji sada u Oklahoma, predsednik i GM, sve ostalo, smatram njega kao najboljeg operativca NBA, bez premca, definitivno. On je došao u Moskvu i tamo smo sve dogovorili, ali to je bilo baš onako interesantno, tako da, eto, kažem, i to je bilo jedno lepo iskustvo za mene. Ja sam otišao na polusezoni i ostao posle još nepune dve sezone. Kako se dogodilo da bukvalno preko noći pređete u ekipu Bostona? Pa to se desilo kao trade. Trade je bio, meni je isticao ugovor, čak nije bilo nikakvih problema u timu, jednostavno to je NBA. To je, nema puno emotivnosti, nema gde se traduju najboljeg igrača. Gde se to zateklo? Na utakmici u San Antonio? U stvari, da malo ispravim, ali bravo za kako ste se spremili za intervju, stvarno retko, nisam imao skoro tako. To je bilo u San Antonio, ali posle utakmice. Mi smo se spremali da idemo u Dallas, ili tako nešto. Mi smo bili spremni, ali je autobus bio pomeren. Ako je bilo 2 sata, treba autobus, a u 2 sata je deadline za trade, to je poslednji dan, u 2 sata, poslednji, 2:00, ne može više. I oni su pomerili u 2:30, meni je bilo već malo sumnjivo, ali nisam razmišljao uopšte na taj način. Ja sam dobio poziv u 1:45, 13:45, da sam tradeo. Znači, 15 minuta, pre oficijalnog roka za kraj tradeovanja, sam dobio i, mislim, šta da kažete u tom trenutku, onako šok, ali znam da idem u Boston, znam da idem u jednu odličnu organizaciju, tim sa velikom istorijom i bila su mi pomešana osjećanja, već sam se malo i zasitio Oklahoma i trebalo mi je nešto novo. Tako da, eto, u tom trenutku mi je to baš prijelo. Tamo su vas čekali Shaquille O'Neal, kojeg ste pomenuli, Rondo i još neki velikani. Pa, to je ekipa... Kako izgleda taj prvi trening kad su vas pripremali da odmah budete prvi centar u prvom narednom? Da. To je ekipa koja je bila sastavljena, pa evo sad možemo kažemo, sadašnjim i budućim Hall of Famers, kako kažu Amerikanci. Pored Shaqa, tu je i Ronda, tu je bio i Paul Pierce, i Ray Allen, i Kevin Garnett, i Jermaine O'Neal, mislim, neverovatna ekipa, sastavljena od igrača koji su tada već bili onako u poznim godinama, neki su bili još na vrhuncima svoje karijere, ali ja sam došao tamo i nisam čak ni došao u Boston, nego sam letao za Los Angeles posle lekarskih pregleda. Odmah smo imali trening, odmah me trener stavio u petorku na tom treningu. Uveče smo igrali sa Clippersima i mislim da sam se dobro snašao. Ja sam naredne utakmice igrao, počinjao u petorci, igrao dobro. Držalo me i ta neka adrenalin, verovatno nova ekipa, novi saigrač i vidim s kim igram, a i išlo mi na ruku što su dosta igrača na moje poziciji bilo u tom trenutku povređeno. Tako da, eto, to je trajalo, posle smo imali play-off, manje sam igrao, ali sve u svemu dobra epizoda. Iz Bostona je usledio povratak u Evropu. Nekako su vas povrede pratili, su one uticale? Da, ja namerno nisam teo da pomenjem povrede kroz karijeru, ali sam ih imao baš dosta i vrlo često. Koliko puta ste lomili levu ruku? 9 puta. 9 puta, ali to, da kažem, levu ruku, računam i prste. Ali lom je lom, morao sam da pauziram, tako da
devet puta i poslije kažu nema levi poluhorak, kako? ali i dva puta desno. Tako da imao sam i operacija, dosta desetak operacija. Ajde, ruke i nekako, nego su mene najviše noge, da kažem, kolena su me urnisala i unazadila u karijeri, pogotovo to levo koleno u New Jerseyu, pa onda desno koleno, to je i razlog zašto sam završio karijeru. Nama gledalcima taj period koji ste vi proveli u CSKA nekako je najupečatljiviji, to finale sa Olimpijakosom u Euroligi i poraz vaše ekipe, iako ste vodili dvocifrenom razlikom. Pa je, da, to smo, pomenuo sam malo pre koleno, da mi je jedan od najveći žal u karijeri, mislim, osim tog kolena i taj poraz, a dodao bi poraz i od Turske u polufinalu svetskog prvenstva 2010. Tako da, ta utakmica, mislim, ta sezona CSKA, ja ne znam, mislim, prvo, ajde, moram biti subjektivan, stvarno, ja sam tu sezonu stvarno uživao igrajući košarku. Posle NBA pomenuo sam i da sam malo bio zasićen i sve, opet sam se vratio, uživao sam, igrajući uživao sam, u druženju sa igračima. Jeste se družili tada sa Teodosićem ili ne? Naravno, tad jesam. Znate zašto vas to pitam? Znam, ali tad jesam i tad smo bili nerazdvojni, ali ne samo Teodosić, nego je tu bilo i ostalih igrača. Mislim da se potrefilo i s Amerikancima. Rusi su bili predvođeni Kirilenkom i Krijapom, odlični domaćini, tako kažem. Sve je bilo onako kako treba. Trener je bio dobar, isto Kazlauskas, tako da sve je bilo... Mi smo te sezone imali 5 poraza, uključujući i taj poraz u finalu. Znači 4 poraza do finala. Šta da kažem, u toj utakmici, mislim, ljudi koji prate košarku znaju šta je bilo, vodili smo 19 razlike, kraj treće, početak četvrte, četvrtine i izgubili na kraju. To je košarka, to je sport. Poslednja stanica u klubskoj karijeri bila je Turska, dva kluba, prvo Efes Pilsen i saradnja sa Ivkovićem, jer je to bilo presudno, da, kada ste dobili poziv, pošto je on trener, da vi budete deo tog tima. To je bilo presudno, da, to je definitivno bilo presudno. Ja nisam ošte razmišljao o drugom klubu, kada je došao poziv, to je to, nema šta, ja sam samo imao i dalje klauzulu ugovoru u CSKA, hteo sam da ispadnem korektan sa njima, da tu nemamo nekih loših reči ili šta već, ali da se rastanemo na loš način, nismo se naravno rastali, sve je ispalo u najboljem redu i saradnja sa Ivkovićem, sa Dudom, fenomenalno. Ja sam i kroz reprezentaciju to stvarno iskusio. Opet se vraćam na one povrede gde sam se ja pred kraj te prve sezone povredio i nisam igrao drugu sezonu i nekako taj boravak u Turskoj i u Efesu me ne veže sve na dobro, nego je bilo tu i loših stvari. Prvenstveno zbog tih povrata. Eto, nažalost, nismo, Duda je iz ovog nekog ugla sada i funkcionerskog, ja vidim da je on imao stvarno viziju i napravio je takvu ekipu da prve godine budemo konkurentni, da druge godine napadnemo osvajanje Evrolige. Ja sam ubeđen da bi se to i desilo. Ne znam da li bi osvojili, ali bi bili u vrhu i bili bi još više konkurentni, ali moja povreda, kažem, pred kraj te prve sezone poremetila malo koncepciju ekipe, on je morao da menja igrače na između te dve sezone i onda se tu poremetilo. I tako se i završilo negde. I njegova trenerska karijera, on je tu, to je poslednji klub koji je vodio, a i maltene i moja igračka karijera, jer ja sam posle toga potpisao za Galatasaray, ali to nije bilo realno zbog mojih zdravstvenih problema. Približavamo se kraju ovog razgovora, da se opet dotaknemo reprezentacije. 2009. imate srebro sa evropskog i 2014. srebro sa svetskog šampionata. Jeste. Jer moglo više? I zašto nije? Da. Pa uvek može više, ali ja volim da kažem da moja generacija i generacije bliske meni smo bili neke tranzitne generacije.
generaciji, u našoj košarci. Ja sam ukačio generaciju i ove trofejne generacije Bodiroga, Tomašević, nisam Danilovića, Divca, nisam tu generaciju, ali, da kažem, bio sam na pripremama 2003. 2004. I 2005. Gde su tu bili Rebrača, sada ne, ta generacija i koji su osvajali zlatne medalje i imao sam priliku da vidim kako što oni razmišljaju, kako se ponašaju u reprezentaciji i tako, i dosta sam tu i naučio. Međutim, kasnije su krenule te godine gde smo ispadali, nismo se ni kvalifikovali, svašta nešto, ja sam jedne godine bio povređen i onda, ja mislim, sa dolaskom Dude Ivkovića to krenulo na bolje. Naravno da je moglo više, pomenuo sam Tursku polufinale, ta utakmica je bila čudna, da ne kažem sad, mislim da smo zaslužili pobedu, eto tu je jedna medalja, imali smo još par prilika, ali opet s druge strane, i Poljska je došla nenadano, i Španija je došla nenadano, tako da, sve u svemu, kad se podvuče crta, da li je moglo više, možda i moglo, ali i u nekim trenucima smo stvarno izvlačili maksimum. Često pominjete Dudu, hajde da objasnimo gledalcima tu situaciju sa Milošem Teodosićem i kakvu je ulogu imao upravo gospodin Ivković u toj vašoj razmirici. A to je, mislim, ja kažem, to je već onako, dosta puta sam pominjao tu priču, da je glupost, mislim, ono, pripreme, ko se bavi sportom, razume da na treningu ili na utakmici se desi nervoza. Ne morate da se bavite ni profesionalnim sportom, znači može i rekreativno, pa se desi čarke i svašta nešto. Tako da, mi smo u tom trenutku bili na pripremu u Italiji, desila se glupost, posvađali smo se na treningu i od tada ne pričamo. I onda je to prošlo, mi smo 2009. igrali finale, igrali smo celo prvenstvo, nismo pričali. Ali sledeće godine dolazimo 2010. i već cele pripreme ne pričam. Ali Duda je već verovatno znao za to i stavio nas i zajedno u sobu. Tako da, to je lek. I onda smo mi propričali sad da ne davim previše, ali sa detaljima, ali propričali smo tako što jednostavno bili smo u sobi, nismo se obraćali, onda dođe fizioterapeut koji je isto bio zadužen za atmosferu, pa pričamo, ja pitam fizioterapeuta da pita njega da li hoće da ide ovamo ili da li hoće, tako smo funkcionisali. Dok nismo jedno veče izašli na večeru, i moram priznati da se on meni, ja mislim, siguran sam da je on meni prvo se obratio nešto sa nekim pitanjem i ja sam onda odgovorio i onda smo pripričali. Eto, to je u suštini to. Ali imali smo mi te epizode i u Moskvi, isto nismo par meseci pričali, pa sad smo kumovi, sad smo stvarno dobri prijatelji i to, preležali smo te dečije bolesti, da kažem. Koliko imate vremena da odete do Kraljeva i provedete vreme u svojoj destileriji? Zašto ste uopšte izabrali da se time bavite? Ja sam imao vremena da razmišljam dosta o tokom karijere, šta bi mogao da se bavim i da volim taj kraj, volim da se vratim tamo, da nađem neki razlog da se vraćam u rodni kraj, i onda sam došao na ideju voćarstva i prvo mi je bila ideja voćarstvo, samo uzgoj voća, međutim kasnije sam uvideo da da me to nije zadovoljilo skroz, pa sam hteo da zaokružim ceo ciklus proizvodnje i da napravim destileriju. I to sam i uradio. Naravno, kroz sve ove godine igranja malo sam se i obrazovao, čitao neku literaturu, išao, posećivao i to mi se dopalo. I hteo sam da napravim neki proizvod po kome smo mi poznati svud u svetu i eto, to je sad evo već šesta godina se bavim time pored svih ovih stvari i jako sam zadovoljan što sam uspeo to da uradim, jer mi je to stvarno bila želja poslednjih nekih, počela je pre 10-15 godina, tako
Tako da, eto, to je ovaj razlog, a naravno uvek se i vraćam u Kraljevo, koliko mi sad obaveze dozvoljavaju, ne baš toliko često kao ranije, ali stižem sve i dalje. Gospodine Krstiću, hvala vam na izdvojenom vremenu za Arenu Sport. Možda sljedeći sastanak da zakažemo u destileriju Kraljevo. Obavezno, hvala i vam. Hvala puno.